Došli do prve epizode igranja Unturneta. Sa vama su Multigamer i Nelex. Pozdrav. Ćao. I uputili smo se ka mostu. Ajde, brže. I dok smo se mi spremili to, mi smo skoro crkli od hrana. I ovdje će biti imao problema. I opet. Aj prvo ovo. Vidi. A gdje baš oni što puze? Gdje ni da nema katana ili nešto. Vezme četvoricu. Alo, pokaži. Mene dvojica. Gdje, ja znam boksa. Ovdje džubrimo, ajde, pa crkni Ja klik. se. Samo pogledaj. Jedan pao. Drugi će uskoro. Meni će pijao. Treći, četvrti. I peti. Jesi našao nešto? Opa, našao sam kupus. Idem vamo. Ej, evo ga dva, našao sam dva sandbag za jednu kutru. To ti je dobro. Ajde vidimo na most, pazi, ajde ja ću zelenog ti i onog. Dobro, idu Pazi, dolaze oba dvojica vamo. Ide. samo u glavu ga tuče. Pa drugačije ne znam. Ide ga ti. Okreni je ti. Treba nam brzo hrane, 100% će crći. Ajde da pogledamo most pa idemo u selo, tamo 100% stim hrane. Evo ga ono plavo. Neće treba. Treba nam brzo, nam treba hrana i... Našao sam jedan karijac. Evo ovaj. Forest Armor. A moje! Htio sam da pređem. I našao sam ovaj barbedvire. Znaš ono? Nema veze, uzmi ti. A ne mogu, ovo je preteško. A crkne s glavi. Čekaj, sad ću da... evo. Idem, tražim to od bolje. Ajde, penji se vamo. Čekaj, ima tamo zombija, pazi. Ma šta ima zombi? Ćojma. Ko neka se nađe sekira ovdje nešto. Pazi, ovo. Stani, pusti ga. Budala. I ukrat. Jesi ovo Kako uzeo? se kači na moju ogradu? Evo ona barikada. Uzem shield se ovdje zove. Evo, još jedan kuću sam našao. Našao sam pušku. Pazi, trči. Pogodi ga je. Pogodio sam ga 3 puta. Evo ga nož, uzmi nož. Ima nešto, gdje? Uzmi ovdje u kojem. Poketkana je. Ja imam ovu pušku. Ooo, vidi. Puna je, to je dobro. Dobro, ajde idemo. A prvo ću sa nožem. Jesi Tan. našao ovaj kačak? Ovo sam ja bacio. Neće najviše trebati, nemamo automobile. Gdje ćemo sad? Tamo napred. Čuti, nemoj. Prvo će nam trebati klot i one krugove, kako se to zove, nemam pojma. Da napravimo sleeping bag. A da. Evo. Do sad imamo jednu futuru i... mogu uzeti, ne mogu. Nema više mjesta. Nema više. Ajde dalje preko Brenga. Ha? Vidite šta vam ajdu dalje. Idem. Brzo, treba nađemo čokoladice, Pa ni prije. ne pokvarene, nemoj da jedeš pokvarene, znaš. Pazi se. Stani prije. Ovako, tu treba da ima ovo. Kako se zove? Ne idem u glavu. Seme je meni. Tam. Šargarepe, Mi ćemo kuću, brate, pravim. atliđana i šta još imamo. Sad imamo, kupus već imamo. Da, imam ja 2. Ali pokvaren, samo treba da uzmemo seme iznika. Ajde Vujčić da dođem, da mu zađem. Evo. Ima automobil. Ima ih 3, 4, 5. Ajde tog, ja ću ovog sljedećeg. Sam da ne dođem na metar. Da ne promašim. Prvo ćemo da pretražimo sve. Neću uzimati još ništa, samo da nađemo ovu torbu.
Onda ću... Koliko imaš metu? Udri ga. Pa udri ga 10, pa jo. Čekaj, meni tu ganje još trojica. Pa mi... Što gledam mislim? Čekaj, možda nađem torbu. Evo je school, prelova. Gdje se school back? A sad ja sam to učuo. Dosta dobro. Treba nađem onu sivu ili nešto. Nešto mi se slabo nešto, loše se čuješ. Evo, nikad nisam vidio pravo na ovaj kombi. Loše mi se čuješ. Mislim da sam našao čokoladicu. Ne, to je šta je to ne znam. Evo ima i... Neću to uzmati. Šta ja živim ovdje? Možda 10 000. Da vidim da ima u kolima gorivo. Nema ovim. Ima pokvareno mleko. A naš si torbu. Tu pizza ima puno stvari. Evo ja ću uzeti ovdje. Pa uzimaj potato chips i takve sranje. To što ne pišemo... Ne sredi da si to našao. Haha. Uzmi ovaj, tigaj. Pa znam. Udri ga. Ja ću da pojedem chips. Tako i... Ja sam to pojel. Au, ništa mi ne dalo. Idemo. Eto. Ajde uzmemo vode. Evo tu imaš seme, uzmi, ja nemam mjesto. Ja ću uzeti seme, imamo... Mislim da je... Naš sam majicu. Super. Imamo šargarepu, patliđan i ovaj kukuruz. Sakupljaj klota ako baš. Ne možemo jesti, čekaj, naći ćemo i tebi to. Našao sam ovu golf palicu. To je jasno, još dve, ali ne treba. Imamo ovaj nož, baš je super. Što metka ovdje. Nož, udario me zombi, Ovo će mi trebati za onu pušku što imam. Crkni bre. Ovo je dobar, samo 2 puta kad udarim, to je to. Pa ja sam ovdje. Šta je ovo sve? Ajde da pijemo vode. Trebamo 2,8 već. Katana. Da se riješimo od zombija. Dobre, nema ih više. I da pogledamo sve selo, brate. Nemam pantalone još. Pišton, uzeo sam ovaj gaskan. Evo ih pantalone. Ne znam, da li uzima luk ili ne. Nema strele čak, imam pušku još. Ajde uzmemo vodu, ja ovdje imam 2 polika. Ajde. Ja opet sam zaboravio da merim vreme, jebem. Ne znam koliko snimam, da ne bude dugačka epizoda. Ne znam. Evo pa ono brzo koji. Sad ćemo naći gdje ćemo graditi i to je to za ovu epizodu, da ne bude predugav. Idemo tamo gdje je uvijek živimo. Ne, bre, što je ovo? Ajde kod onog... Kako se zove? Ajde kod... Reke ili šta je to? Jeste reke. Ajde dođi da pijem vodu. Evo... Sad da se rešimo ovog zombija. Ja da još samo da pogledam ovdje, možda ima torbe. Stik, osjeću da ima i hvašta. Ona je tamo me... Našao sam neki... More pine. To dok mi ne sam žao. Baš dobro da crknem, sada ima 76 XP. Našao sam baterijsku lampu. Ima gorivo. Ima gorivo. Evo kolot. Samo da pogledamo ovo. Gdje si ti nalazi prije? Evo iza tebe. Bio sam tamo gore. Ovo niti njega našao katanu. Imam šešir. Ostaje mi te šešir. Ubijaj ih. Pazi ovo. Ubij ga. Ne mogu Ubij ga bre, ti lepo kažem. Ček da nešto... Nema više mjesta. Vitamine ću. Ajde, ja ću gore sad nas pratit. Šešir. Vidiš, šmekerski.
Sad će, Na našao sam, spratu nema ja ništa. sam našao krevet. Našao sam pušku, I da. našao sam još, čekaj, nešto sam vidio tamo. Ono svetlo, znaš, ali što mi baš je. A sam ga raspirio po Našao sam glavi. onaj duct tape. Opa! Jao, jesi Našao našao sam torbu? sekiru, našao sam sekiru. To, brate. Ja sam, čekaj, ja Sljedeće ljudi gradimo kuću. hoću ovo da uzmem tebi, jel? Imaš mjesta? Imam jedno. Dođi onaj duct tape, znaš ono okruglo. Da ti napravimo sleeping bag. Ja imam već, čekaj. Koliko imaš kota? Nemam nijedan. Jao, ne već. Našao sam jedan bolt. Ja imam 3 kota i treba jedan ovaj krug. 10. Evo me na brodu sad. Evo me. Čekaj, ja idem. Mislim da sam idu pantalone. Uzet ću ovo. Našao sam onaj jedan krug, još. Onaj duct Sad tape. opremimo koliko to. Ja ima ono, kako se zove? To sam ja tražio. Samo ne mogu da uzmem, nema više mjesta. Treba nam ovo. Ni ja. Šta ne, možda ako se nije važno. Izbaci onaj nož. A izbacio sam. Izbacit ću popit ću ovaj lek i uzet ću. Ajde. Uzmi ono svetlo ili onaj krug, šta hoćeš? Uzmi ono sve to, ja sam uzeo krug. Super, onda ajde, idemo na ovo naše mjesto i završavamo s epizodom. Ajde. Imaš, čekaj, imamo neko ceo auto tamo. Ma znam, ajde, uzmi ovaj pandurski. Ne, ovo je već gori, neće. Ajde, uzimi. Nema, ima Ajde, tamo, a ima onaj tamo šuti. Nema goriva u njemu. A ima ja ovaj. Ja vozim. Šta si bacio ovaj kanet pasta? Pojedi to je? No. Ili je to zombi ispustio, ne znam. Ima ona 2. Ajde, ulazi, brzo. Da, još ja da vozim. Prvo ću ja vozit. Ajde, brzo. Crkvi, ne znam da voziš. Jesi ajde. Ajde. Ja gledajte ljudi kako ne znam da voziš. Jesmo se izvukli, jesmo. A, brate, koliko Ti ga ne znam da vozi. Čuti, ti bi se razakladao. Čekaj, možda ima ovdje kvota. Evo ga opet udaram kao. Nema, bio sam. Sad ja vozim, haha. Ima, vidiš da ima jedan. Šta je u kuti? Ne znam, ajde neko. Ajde uzmi odjel, ajde sedi brzo. Ajde brzo, vozi. Sad je čika nelog da vas nauči kako se vozi. Dobro, sad kad nema prepreka ću da pojedem. Haha. Možda se vrati. Ja ću sebi staviti kreve. Sad je opet, da znam kako se vrati. Nemoj, dajte brzo da zovem. Ja sad ću kroz šumu. Što me nervira. Gdje imaš i bobice ćemo jesti. Evo, vidite, znam da vozim. Gdje ćeš ovo? Brže ti je put. Ja znam napamet mapu bre. Samo prvo pogazujem zombi, znaš. Već ćemo vidjeti da skupimo XP. I odmah zasadit ćemo šta je. Vidimo ovdje kola. Da vidiš to na koncu. To nikad nisu bilo. Ajde, izlazi. Idem ovdje. Ja. Ovo, pa šta radiš? Džubre, pa malo sam tu. Kada vidim što, nema ovdje ništa. Imaš onaj šešić što ja imam. Kada idemo još unutra. To će mi trebati. Ima torba. Ajdemo unutra, ja ću da stavim krevet, ako crkne nas. Ima torba, ne. Možemo da dijelimo jedan krevet. Kako to? Pa vidi ko ide da cekne. Da, gledaj. Aha, da, znam. Koliko imaš vode? Ja, 5-1, čekaj, da zapijem vode. Čekaj, samo da pokutam. Ja sam da pijemo vode pa se završavamo epizodu. Da. Se napijemo pa da. Merdevina, ali imam mjesta. Da uzmem i bolt, ali nemam mjesta više. Ovdje napravimo kuću. Ajde, daj mi onaj futur. Ne dam, crkni od leba. Ajde sebi. Evo ti. O, vidi, idem da se provozim do onog tamo sela. Da vidim što ima. Ja ću da zasadim i... Ja ću da popupim ono selo. Kako sporo ovaj auto, strašno. Treba... Šta sporo, ono ti
je najbrži. A ne, taj je tamo ostao parkiran, ja vozim ovaj neki plavi. Onaj kombi. Da, što je tamo bio. Gdje da posadim ovo? A ne znam, parkir, posadim. Tu ću Opa, našao sam ranac. Super. I to onaj travel pak. To onaj siv. Da. Aj, napravi seme iz kupusa. Tu ćemo pored cisterne biti. Evo samo da uzmem ovaj ranac. Imamo medevine. Znači da ćemo prvo od hrane crkve. A je to to? Šta kažeš da završim? Čekaj da dođem bre kući, onda završavamo. I da pogledamo ovo sve još. Ajde brže, ajde. Da znaju ljudi što sam našao. Našao sam još, mislim da je to. I našao sam ništa zanimljivo. Našao sam pištolj. Ti ga nemaš. Imao ja pištolj, neću to uzim. Ovo stari, ne, ja imam onu pušku, šta će mi? Evo dolazim kući. Imam i metke dosta. Imam 2% goriva. Ne, ovdje ide bonjina klipa. Možda napraviš, staviš jedan cijelu buhac i onaj šanžer. I dobiješ 5 metara. Slušam. Evo, tu si ti. Evo me. I evo ga, stigao je Neleksi. Čekaj da posadim bre, gdje si posadio? Gdje si posadio, aha? Tamo, tu će nam biti kuća, znam. Nije jedno. Evo ovdje će da bude kupus. Ajde, posadim. Ovo konačno. I ovaj kupus je završio ovu epizodu. Koji kupus? Pozdrav.